Ok. Idemo na jedno very special place sada. Ali ne tu. Nego ćemo ovde. Jedno vrlo zeznuto special place. Idemo da pokupimo jedan item. Malo da nisam promašio. E sad ovde je malo zajeban jump. Nećemo poginuti ako promašimo. Ali... ćemo morati da idemo sve iz početka. Samo zato što vlada nije stisnuo dugmence na vreme. Ali okej, tako to ide. Nazad na lift. Pa, pokušaj broj 2. I, uff, bilo je na ivici. Come on. Come on, šta se sad za... E, dobro je. Da, moramo još gore. Još gore. Da. Polako, polako, polako. Polako, polako, polako. I pogledajte gde smo stigli. Do gnezda. I dobijamo opciju da se sklupčamo. Da izgledamo kao loptica, kao jaje. Šta će se sada desiti? Šta će se sada desiti? Ovo izgleda malo poznato. Norton Undead Asylum. We are back. O da. Zašto? Zato što ovde ima jedan item koji mene jako interesuje. Kao što vidite, ima tu i novih stanara. Koji su pride zajebaniji od onih na početku. Ah, kako sam ga... Come on. Vidi ga. Mogu da se fajtam protiv njih, ali hoću malo da ih ovako zezam. Ej, evo, prošlo mu između nogu. Vidi ovo. Iš, u leđa. Ovo je bilo u... da ne divanimo, a? Okej, okay. Sad ćemo prvo da posetimo Snaglija. You. You give me warm. Give me soft. Okej, okay, Snagli. Ajde vidimo šta tebe Sunlight Medal. Mislim da će ga to interesovati. Ako ga item ne interesuje, on odmah kaže ono kao ne, nije to što tražim. Okej, okay, mi ćemo ostaviti taj item. Opet ću kasnije morati da se reloadujem. Čudan sistem, ali tako funkcioniše, šta da radimo.
Sad, drugari moji, ako mi nastavimo srećno i zadovoljno da trčimo ovako prema onim vratima, ne znam da li primećujete, ali ovaj pod ne izgleda baš čvrsto. I to jeste činjenica. Da pod... U, vidi, jedna strela. Da je pod jako mlitav, što bi se reklo. Come on. Tako. Ako bi nastavili sad da hodamo napred, tu negde pri sredini, pod bi pukao i mi bi pali dole kod jednog velikog džudžabajca. To je onaj džudžabajac koga smo videli bukvalno tamo na početku kako se šećka. Čim smo izašli iz ćelije, ako se sećate, ako ne, skoknite nazad na prvu epizodu na početak pa ćete videti o kom pričam. E, taj Gari je 10 puta jači od onog s kojim smo se fajtali ovde. I ja uopšte nemam nameru da idem da se fajtam s njim, jer ja ne znam koliko sam puta pokušavao dok sam igrao redovno Dark Souls da ga ubijem, mislim da sam uspeo samo jednom. Tako da ću ja njega zaobići. Možda na kraju, ali ništa ne garantujem. Jer on ima neki area attack, bukvalno poleti i onda se sruči s dupetom na pod i tu nešto eksplodira, ja ne znam da li on možda i prdne. I to uradi insta kill sa full healthom, a ja sam bio s karakterima koji su bili mnogo jači nego ovaj džabajac gnusni. Mi ćemo ovde da odmorimo na ovom bonfireu i krećemo da radimo posao koji je nama bitan. Evo nam je prva prepreka i to vrlo, vrlo nezgodna, s obzirom da imamo vrlo, vrlo uzan prostor. Ovaj Black Knight može da bude pain in the ass. Jedino što je dobro je što mi imamo dugo oružje i što je bonfire tu blizu. Zaglavio me. Come on, you bloody bastard. Ja sam sad sporiji u vodi. I još šta mi je uradio. Ti Black Knightovi su mi pain in the ass. Kad urade tako tu kombinaciju poteza, prosto ne znam kako da se odbranim. A vrlo je uzan prostor, ne mogu ni da ga zaobiđem. E, to sam hteo, bre. To mi je najveći prijatelj, backstab. Ali me izblokirao. Come on. A uvek mi pobegne. Stamina mi se drži okej, samo ne mogu... Ne mogu da prođem kad hoću pored njega.
što je... Ne! Ajde, a ne, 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 ne bi valjalo da ga otvučem. Ja sam kriv sad za ovu prošlu smrt, jer sam išao dva puta da ga udarim. A on ima te komboje. Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Malo mu ja damage-a nanosim. Uf. Ovo je bilo blizu. Come on. Ovo je bilo. Da me udari tako sa štitom, odvali mi staminu. Sad mogu i da se zahilujem. Još jedan backstab i gotov je. To je u stvari najveći problem kod ovog džuđabajca. Jer jako malo mesta ima. Come on, još jedan udarac. Red Titanite Chunk. Ovde ćemo sresti još jednog starog poznanika. Ali pre nego što porazgovaramo s njim, prvo ćemo uraditi nešto. Vrata su otvorena. Okej. Onda možemo odmah da pozdravimo našeg starog prijatelja. Oskara. To je onaj isti vitez koji nam je dao prvih 5 testos fleskova, koji nas je oslobodio iz tamnice, ali on je sada nažalost postao holov. Sećate se da je umro. On ima neke poprilično gadne poteze, ali je sad lakše s njim se fajtati, jer generalno ovdje imamo više mesta, kao što vidite. I onaj fight sa onim Black Knightom bi bio mnogo lakši. Opa! Tu sam. Samo da ima više mesta. Fucking hell, ala mašeš. A sve radi dvoruko. Vidio što će da nam šutne shield. Ali ne možeš, Gary, ja imam stability bolji.
zamrzijem majku mu njegovu. Ajde da mu brejkujem kretanje. Aaaa. Sam ja to tebe famblovao, a? Matori. Crest shield od njega da obijam, ali mislim da smo mi to već imali. U svakom slučaju... Ok, shield. Ima dobar protection protiv magije. Kad bi se upgradeo, bio bi ok. Pogotovo i što je lakši od ovog Baldur shielda, ali... Baldur je Baldur. Okay. It is time to rest on bonfire. Eventualno ćemo opet malo da se popravimo. Ne pada taj durability od itema brzo, ali ja nekako volim ono da se popravim i... E da. Da, čekajte, pa najvažnije. Pa po to smo i krenuli, došli i vratili se ovde. Majku mu njegovu. I opet... Kugla. Zaboravio sam i u momentu sam se setio. Ovaj macan je baš uporan. Vidi ga. Si lud? Evo, ovde su oni tutoriali za jump, kick, dual wielding. Ovdje smo pokupili Pyromancy glav. Ej, kako si me dočekao s tom strelom? Majke ti. E, ovdje sad imamo dva džidžabajca. Vatrica. Pa nećemo tako. I, sećate se ovih vrata da su bila zaključena. E pa sad su otključena. I sećate se onog na početku samom itema za koji sam rekao da ne možemo nikako da ga pokupimo. E pa sad možemo. I, praktično još jedna bitna stvar ovde u ovom Undead Asylumu. Osim bossa, ali koga ja želim da ignorišem za sada. By the way, šta radi item? Rusted Iron Ring improves balance on poor footing. To znači da možemo i kroz vodu, recimo, normalno da se krećemo. Mislim da ću ovdje imati prilike da vam pokažem. Ne ovdje. Ali ovdje vidite. Ja bi sad trebao da trčim jer sam skroz gurnuo levi stik napred. Ali ne mogu. Zato što je voda ovdje dublja. I smeta mi da se brže kreću. Ali. Kad stavim Rusted Iron Ring. Mogu da trčim. Mogu normalno brzo da se krećem. Što... pomaže. Međutim, s obzirom da mi ovdje imamo... još jednog... zajebanog džudžabajca. Ako se dobro sećam. Nećemo za sada da koristimo taj ring. Eno ga tamo. Evo ga, boss. Ovaj lik je Z-A-J-E-B-A-N. Taktika je otprilike da ga držite tu negde na sredini. Ali, bez obzira na sve što sam probao, ništa mi nije pomoglo.
Možda sam trebao još da buđim karaktera, nemam pojma, evo ovaj jadnik još ovdje, ovaj. Evo i on je probao pa nije uspeo. Ok, anyway, mi ovdje imamo još jednog Black Knighta. Rekao sam shield zato što sam pomislio kako bi bilo lepo da nam baci taj njegov shield. Koji je pain in the ass. A Vlada ne zna da radi backstab i onda to sve dodatno komplikuje situaciju. Pa tako je, Vladimire. Dobar si ti, dobar si. Dobar si. Uf, stigo me. Heal, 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 heal. Blok. Dodge. Ajmo mi dalje od ovih stepenica, jer one znaju da budu nezgodne. Ja tu vidim neko povlačenje, a? Ovo je greška. A sam imao sreće. Zaglavio sam se ovdje. Kod zida. Vlado. Pa pogodi taj backstep. Sad bi već bio mrtav. Greška. I znam da će to da uradi. I opet. Idem na to. Ne! Već sam pomislio da je backstab. Jau, koliko ti je ostalo. Jau, koliko ti je ostalo. Odlično. Ovo nam treba za upgrade. A ovdje u našoj ćeliji... Ima nešto ovdje. Nema. A ovdje u našoj ćeliji se nalazi jedan vrlo čudan item. Peculiar doll. Lutka. Samo da vidim, da li je to kao item? Da. Ona se u stvari vodi kao key. I mislim da znam zašto će nam ona trebati. Ali o tome kasnije. Mi smo praktično sad završili sav naš posao ovdje, drugari, tatatirci. I možemo slobodno da se vratimo kući. To jest u Firelink Shrine. Klik, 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 klik. Drinkenzi. Miss me. Ovi džabajci su se responovali zato što smo kulirali. Vidi ga. Ha, su ludi. Što oni uporno, ono, idu, guraju se. Ja sad mislim da ćemo morati da se reloadujemo. Zbog itema. To ćemo uraditi ovdje. Dakle, vidimo se uskoro. Ok, drugari. Evo nas nazad. Give me warm, give me soft. Pick up item, white titanite chunk. Excellent. Šta bi mi mogli još kod nje da ostavimo? I don't know. Rubbish, da. Drop. Da, da, da.
I to će ona hteti. S tim što sad nećemo... Doći ću ja po to drugi put. Ma ej, ajde jedan čas. Ajde drugari, nemojte da nas mrzi. Okej, evo nas. Idemo da se vratimo do Snaglija. Nadam se da su dvojci to promenili. You. You give me warm. Give me soft. Hajde vidimo šta si nam sada. Titanite chunk. Okej. Šta mi tu mogli još da stavimo? No, no. A da. That no. That no warm. That no soft. Okej, Snagli. Znači, nećeš copper coin. Praktično ne znam šta bi... Ko je ovde uspeo da padne, majke ti? Ovaj lik je došao. Šta je radio? On je... Ja, slučajno je stisnuo B i uradio onaj skok unazad. I jepike. Dešava se. A što je najgore, on sigurno i nije išao tamo u ovaj Undead Asylum. Ko zna gde mu je sad ovaj bonfire. Okej, mi idemo nazad do Firelinka. I evo nas nazad. Mala vranica nas je dovela nazad. Šta god radili, nikad nemojte ovamo krenuti, jer ćete propasti, kao što vidite, fali ovde malo supporta. Nego ćemo mi ovuda. Ovuda. Ne tuda, pardon. Nego ovuda. Lako po Vladimire. Da, ovde. Tu smo pokupili ključ sa ovog leša za ona vrata što su nas posle odvela do ključa. Čekaj, ja sam... Aha, ovde. Ah, nisam uspeo da skočim. Okej, nije ništa strašno. Mi ćemo da se vrnemo do Firelinka. Okej.